Dobro jutro, kruno našeg jutarnjeg programa. Ja slušam tebe, slušam tvoj glas, a vjerovatno naši svi gledaoci, dragi gledaoci, vole da čuju krunin glas, kao i srpske dame Milomirov glas pun iskustva. Ovdje smo na Kalenić pijaci kod mog velikog druga Fertilita, jel tako? Hoćete se predstaviti moj dobri druže našim dragim gledaocima? Ja sam Vedran. Vedrane, danas je Đurđic posni. Jeste, danas. Kako ide danas? Ide odlično. Znači, evo, kao što vidite, spremamo porudžbine, pada ove godine je sreda, posna slava, tako da evo, već se radimo. I šta sve tu ima, Vedrane? Ovo je, koje ribe imaju? Morske, rečne, koje sve? Sve vrste ribe imamo, ali da kažemo 80% riba je morska. Baziramo se uglavnom na morskoj ribi, a imamo tu i naravno ima tu pastrmka, ima šaran, koji su obavezni za naše slave. Odlično. Imaju i oni rakovi, ima svašta tu još nešto? Ima, da, ima rakovi, ima školjke, hobotnice, morski plodovi, sve. A ovo je ovamo zubatac, koji imaju brancin, šta jeste, ima? To je, mi zovemo, mislim, zove se, to je divlja riba, riba iz ulova, znači to je zubatac, brancin, orada, tu je tuna, hobotnica, losos, ovo su gajeni, brancini, orade, rakovi, školjke, lignje, salate, znači kao što vidite imamo svega. A kaže da je morska riba čudo, da ima raznih vitamina i minerala koji faktički ne mogu da zamene, ne možete meso, mora se jesti riba. Jeste, mora se jede riba jer je riba puna omega 3 masnih kiselina, ali to je puna plava riba. Znači plava riba. Morska. Morska, naravno, plava riba, tu je, znači to je skuša losos tuna, to je što mi imamo ovdje, ona je puna omega 3 masti i to je treba jesti minimum 2 puta nedeljno. Omega 3, to je, kaže, za viruse ubija sve. Sve viruse ubija, znači samo treba jesti ribu i bit ćemo zdravi.